I brzo rešio me na klip i ljudi, fuck. I ljudi, danas sam sad jedan kaže gdje da mi šaljete pitanja. Znači, šaljite na Facebook stranicu Lazar Simeonović koji će uskoro pravim. Zvati se klikni subscribe, ali za sada šaljite na tu stranicu. Mislim, pošaljite im prvo zahtjev, pošto još nije javna stranica. Znači, evo, da im ja, da li imam neki zahtjev, imam poruke. Sad ne im. Ovo mi je brata Facebook. Sad ćemo vidimo da li ljudi mi je neko već poslao poruku, izgleda nije. Znači, šaljite mi na tu stranicu, bit će nam slika Ronalda. Znači, uglavnom mi na tu stranicu pošaljite, možete ovdje ukucati Lazar. I evo, ljudi, ukucate ono gore, znate, i tu imate, tu možete da mi šaljete na moju stranicu. Znači, tu ja mislim, da, tu ne morate biti uopšte prijatelji sa mnom, možete mi napisati. Tako da, eto. I pozdrav za Veksa nije to. I puno hvala za 37 lajkova na moje nekoj slici što da će izbacila moja majka na moju Facebook stranicu gdje sam ja, ali puno hvala za to. Tako da je to. Evo na ovoj slici ljudi da igram za rančke, imam sve izbacio moj drug, imam koliko? 1, 2, 57. Nebitno ljudi, eto znači na tu stranicu možete mi to poslati, ta pitanja. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nas video ostavite obavezno like, share i subscribe. I bacite komentar za pitanja i odgovore da li želite, pa mi šaljite na ovu stranicu. Tako da, ćao!